Bez obzira na to što modul pruža mogućnosti za korišćenje različitih interaktivnih sadržaja, aktivnosti, foruma i tako dalje, sigurno će nam biti neophodno da postavimo i neki klasičan materijal, neki pdf, prezentaciju i sl. To se može učiniti vrlo jednostavno. Uključit ćemo uređivanje. I vidite ovu žutu traku ovde, koja će brzo da nestane, ali tu piše, dakle, da možemo da e, samo prevučemo Fajl recimo sa desktopa ili iz nekog foldera, u odgovarajuću sekciju. E, dakle, dovoljno bi bilo da odemo na desktop i odatle prevučemo samo file. Znači, ja sam ga samo uzeo i spustimo ga ovde. I file nam je tu. Dakle, veoma jednostavno. Naravno, postoji i drugi način da se doda file. Možemo ići na dode aktivnosti ili resurs, pa onda da to teka, dodaj. I onda možemo detaljnije da definišemo naš file, da stavimo recimo da je to predavanje, prvi susret i zatim Možemo ovde da spustimo sada fajlove ili možemo da ih dodamo tako što ćemo da ih pronađemo gde se oni nalaze na našem računaru. Imamo opciju postavi datoteku, choose file i onda ako imamo to na desktopu, možemo da pronađemo taj čas, odnosno tu prezentaciju sa uvodnim časom i da kažemo postavi ovu datoteku. I ona je tu, sačuvaj vrati se na kurs, imaćemo dakle ovaj fajl postavi. Evo. Prvi fajl sam prevukao sa desktopa i njegov e, naslov je isti kao naziv fajla, a drugi sam malo, da kažemo, okolnim putem postavio i tokom toga sam definisao još neke stvari. Dakle, najjednostavnije je da prevučete fajl, ali ako želite da definišete još neke elemente, možete ići na doda aktivnosti ili resurs. Također, ako već taj fajl postoji negde na internetu, on se može direktno preuzeti sa date adrese odnosno sa datog mesta na internet